Do galerije 73. Uvek sam nekako volela to što se u ovoj galeriji dešavaju lepe stvari, ali otkad u galeriji 73 postoji ciklus tribina naše Smiljane Popov, Beograda za početnike, koji je izuzetno posvećen, a galerija 73 mi je baš prilasla srcu, kako bi to rekli loši voditelji kad se koriste te fraze, ali stvarno jeste. Baš sam zahvalna, evo, i Mireli Pudar, direktorki galerije, koja je imala razumevanja da Smiljanin projekat sa televizije prenese u taj prostor savremene Agore. Dobro jutro, Mirela, hvala što ste sa nama. Dobro jutro i vama. Hvala za Beograd za početnike u formi predavanja i diskusije. Pokazalo se jako dobro, da? Da, veoma posvećena tribina. Mi smo nekako hteli da proširimo te sfere komunikacije, pa da nekako razotkrijemo medije. Sve ono što je bilo na televiziji može da bude i uživo. I da publika ne sedi ispred malih ekrana ponekada, može da dođe da razgovara direktno sa gostima i sa samom Smiljanom. Eto. Je pitaju? To Smiljana zna da iznese na najbolji način. Da, ona ima i razne goste. Yes. I bilo je reči i o delu Vlade Ilića. Sutra će biti na tu temu jedna tribina takođe održana, ali u centru Beograda. Ovo je vaš kulturni mozaik. Ima novi broj. Mnogo kockica u tom kulturnom mozaiku. Yes. Između ostalog da pomenemo da ste vi već u toku obeležavanja Dana Evropske baštine, je li tako? Da, mi uveliko se spremamo. Izložba Sviraj frulo, svirala dugo. Već je završena, još ostaje znači taj tehnički deo oko postavke. Trudimo se da ovogodišnje manifestacije Evropske baštine koja se dugi niz godina obeležava u Galeriji 73, da se bavimo kulturnim nasljeđem u lokalnoj zajednici, da generišemo sve potencijale koje nosi opština Čukarica. Ona je velika i ona je razuđena i negde je tu njena lepota. Tako da se ovaj put i bavimo instrumentom, zapravo frulom, autora Milivoja Miše Rupića, koja će biti svečano otvorena sledeće četvrtka u 19 časova. Pored znači izložbe imat ćemo i kreativne radionice za decu koje će se baviti upravo našim poznatim instrumentom i negde je važno da postavimo frulu, zaista ona je važna i bit će tu neke zanimljivosti koliko je frula bila važna za neke važne ljude, koliko su oni promovisali frulu u svetu, Miša se potrudio zaista to lepo da pripremi i u obliku i u formi dokumentarističke izložbe bit će to prikazano sledeće četvrtka u Galeriji 73. Obaveznice do Galerije 73, ona je nekako u srcu najlepšeg dela Banovog Brda i mislim da gdje ne treba zaobići ni za izložbe, a za predavanje posebno. E sad, vi ste mnogo više od opštinske galerije, vi ste negde ambasadori srpske kulture, bili ste u Skoplju, idete u Pulu. Sad ćemo da vidimo fotografije iz Skoplja. Čudan je naš odnos sa Severnim Makedoncima. Jedno smo, a nismo jedno, razumemo se, a udaljavamo se. Šta ste im odneli i kako ste nas u stvari predstavili? Da, mi smo, to je bila izložba umetničke zbirke Galerije 73. Imali smo priliku da predstavimo dela preko 30 umetnika koji su imali svoje izložbe u Galeriji 73. Oni su nama poklonili svoje delo, a mi smo napravili umetničku zbirku. I upravo želimo da našu likovnu kulturnu scenu prikažemo u regionu. To su savremeni srpski umetnici, da kažemo neka od imena. Tako je, dakle, Biserka Petrović, Jovan Rakidžić, Ljiljana Stojanović, Ljiljana Bursać i brojne imena, sad ako počnem nabrajati neke ću zaboraviti, ali da kažem da je veoma smo lepo prihvaćeni, Makedonci su i tekako zainteresovani za našu likovnu scenu i ne samo likovnu, nego sve ostale vidove prezentacije, vrlo su otvorene za saradnju, eto možda smo mi na neki način otvorili vrata i nadam se da će ta saradnja biti unapređena, jer već sledeće godine mi ćemo sa Muzejom makedonske borbe da organizujemo jednu izložbu u Galeriji 73 gde će oni predstaviti svoje umetničko blago. Ste vi njima objasnili da ste vi samo jedna, pod znacima navoda, mala opštinska galerija, jedna od 17 beogradskih opština? Da, njima je važno zapravo šta mi to predstavljamo. Galerija danas, da li je neko mali ili veliki, bitna je dobra ideja, dobra misija, ono što nekad i malim koracima možete napraviti velike stvari, a mi se trudimo upravo, zahvaljujući obostranoj podršci naše opštine, gradske opštine Čukarica, da nekako promovišemo i da izađemo iz tih granica ove lokalne galerije. Da, i ta kulturna diplomatija je u stvari dobar put za i pomirenje među narodima, između ostalog, sad ovih posljednjih par nedelja, jake tenzije na relaciji Srbi-Hrvati i Srbija-Hrvatska i u sred te njihove predizborne borbe i tih zapaljivih govora vi idete u Pulu. Da, to je izložba u Srpskom kulturnom centru u Puli. To je nešto što je organizovano i planirano mnogo ranije.
Nama je jako važno što je to, pokušavamo kulturom da relaksiramo neke možda komunikacije. Yes. I sa kulturom je nekako to najlakše, čini mi se. Mogu tako da, da će publika u Puli zaista imati priliku da u divnom zdanju Srpskog kulturnog centra pogleda dela savremenih umetnika koji su imali svoje izložbe u posljednjih godinu dana, tako da je to jedna nova zbirka, malo drugačija od one koju smo predstavili u Skoplju i nadam se da će biti jako lepo na svečanom događaju koji je planiran za subotu 14. septembra u 20 časova. Obećajte da će nam poslati slike. Obećavamo, naravno. Mnogo je Beograđana koji su voleli i vole Pulu i dalje. Za kraj, šta nas prvo čeka od ovih velikih izložbi? Kod vas u galeriji 70, rekli smo Frula. Dakle, krećemo. Ono što nam je jako važno jeste zaista taj festival kulture koji dolazi iz Evropskog saveta, koji onako, da kažem, jako snažno podržava grad Beograd i nama je važno da se pridružimo i da budemo deo tog festivala. Tako da će pored izložbe o Fruli biti, dakle, tribina Smiljane Popov. Opet se bavimo kulturnim nasljeđima, o nekim mitovima. Bavimo se decom, znači podižemo resurse lokalne zajednice. Dalje, Prijatelji dece Beograda, imat ćemo jednu lepu radionicu i izložbu na temu Beograda i kulturnog nasljeđa. Tako da jedna dinamična, da kažem, sezona u Galeriji 73. U oktobru mjesecu čeka nas jedan lep događaj koji se tiče 800 godina autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve. Tako da, dragi Beograđani, možda je lepo napomenu s obzirom na neko naše vreme, da svi programi koji se realizuju u našoj galeriji su besplatni. Dakle, Beograđani, dođite, uživajte u lepim trenucima i može to lepo ponekad da onako da se osjećamo dobro i da nosimo neku dobru energiju. A to je galerija svakako 73, lepo mesto za tako nešto. Jeste, zato što ćete tamo vidjeti ljude koje nigde drugo ne vidite. Kažu da u Srbiji u stvari postoji jedna tiha većina divnih ljudi koji vole kulturu i koji imaju, reče Dule Savić pre neki dan, sad citiram, fudbalera uvezi sa kulturom. A kaže, kad biste puštali Srbima samo nekoliko dana Beethovena non stop ili u udarnim terminima u medijima, sami bi ga posle tražili. Tako da u Galeriji 73 imat ćete tu vrstu eksperimenta da vidite šta vam se sve nudi pa da posle sami tražite. Mirela Pudarbila sa nama, mnogo hvala. Srećem put u Pulu. Hvala. Zavidimo vam, ali neće vam biti lak posao tamo, to je grad sa starom kulturom i naši umetnici imat će naravno sad jedan poseban zadatak u Srpskom kulturnom centru.